Pitanje koje je Generalna skupština postavila Međunarodnom sudu na predlog Republike Srbije glasi: da li je jednostrana deklaracija nezavisnosti privremenih institucija samouprave Kosova u skladu sa međunarodnim pravom? Međunarodni sud pravde je većinom glasova 10:4 stao na stanovište da jednostrana deklaracija nezavisnosti nije protivna međunarodnom pravu. Dakle, to je odluka na koju se poziva Vladimir Vladimirović, to je odluka na koju se poziva Albin Kurti, to je odluka na koju se pozivaju svi Albanci i mnoge zapadne zemlje. Na to su se pozivali do juče. Sada ću vam reći šta se umeđu vremenu promenilo. Ovde je naravno potrebno dati ključne napomene. Pod jedan, da Međunarodni sud pravde u Hagu, to nije reč o Haškom tribunalu, to je reč o Međunarodnom sudu pravde u Hagu, pošto ih ljudi redovno mešaju, nešto smešno. Nisam razumeo samo šta je smešno. Iskoristio je propust tadašnjih vlasti Republike Srbije u formulisanju pitanja. Trebalo je postaviti pitanje da li je jednostranim proglašenjem nezavisnosti Kosovo formirana kao nezavisna država. Tada bi odgovor svakako na to pitanje bio negativan. Mislim da sam profesor u pravu. Po dva, Međunarodni sud pravde nije ustanovio da je jednostrano proglašenje nezavisnosti u skladu sa međunarodnim pravom, već da nije protivno međunarodnom pravu. Naime, sud je pošao od toga da autori deklaracije o jednostranom proglašenju nezavisnosti nisu delovali kao institucije privremene samouprave, već kao grupa koja je delovala van institucionalnog okvira formiranog rezolucijom 1244 i ustavnim okvirom UNMIK-a. Tako da šta god oni donosili kao van institucionalni entitet, međunarodno pravo ne zabranjuje. Dakle, sami smo doprineli svoje propasti, svom problemu, ali šta se sada upravo zbog svega onoga što danas postoji u svetu kao svetski sukob, gde žele potpuni obračun sa predsednikom Ruske federacije Vladimirom Vladimirovićem i Ruskom federacijom, u stvari događa. Događa se to da šta god govorili na zapadu, oni znaju da ta tvrdnja o pravno-političkom presedanu, pravnom precedentu koji je napravljen te 2010. godine, nije naivna. Putin, braneći svoje političko-pravne poteze, je povukao argument koji nije lagan. I bez obzira na to što će na zapadu reći da to nije isto, mi bismo takođe rekli da nije isto, Putin će im reći dodatno, pa da, mi smo sproveli na Krimu referendum, sproveli smo ili ćemo sprovesti neki referendum u Donjecku i Lugansku, ako treba i u Hersonu i u Zaporožju ili ne znam gde već još, u skladu sa onim što je uradilo Kosovo. Kosovo čak ni referendum nije imalo, podsjetit ću vas, oni su se pozvali na Kačanički ustav i na referendum proveden tamo 90. 91. godine, izmišljeni van institucionalni i tako dalje. I sada, pošto na zapadu znaju, makoliko govorili da je ovde bila prevencija genocida, pa Putin kaže da je prevencija genocida i u Donbasu. Pa kažu da su sprečavali humanitarnu katastrofu na Kosovu, pa istu humanitarnu katastrofu kaže danas Putin da sprečava. I pošto se dešava to da oni razumeju da Putin izlazi sa argumentacijom, ne želim da govorim o njenoj snazi, ali koja svakako nije slaba, u kojoj naravno niko nije, ni jedni ni drugi nikada nisu posebno vodili računa o Srbiji, već se tiče njihovih međusobnih sukoba, sada mi dolazimo u najveći problem, zato što će ceo Zapad, da bi uskratio taj argument Putinu, tražiti od Srbije u stvari da brzo ide ka priznanju nezavisnosti Kosova, da bi mogli da kažu Putinu da to nije isti slučaj. I da i on može to da kaže ukoliko bi se dogovorio sa Ukrajinom. Jer ako imate saglasnost dvaju volja, i ako dobijete saglasnost Srbije za to, onda više ne postoji pravni presedan, onda to više nije ni sličan, a kamoli isti slučaj. I zato ćemo se mi nalaziti upravo pod najtežim pritiscima sada, da bi oni rekli da Kosovo u stvari nije slično svemu onome što se dešava na teritoriji današnje Ukrajine. I zato će tema Kosova biti najdominantnija za nas u narednom periodu. I odmah da vam kažem, svi evropski lideri su mi rekli da im je predsednik Putin u razgovoru sa njima, svi,
a sa gotovo svima sam razgovarao u poslednjih mesec dana, da im je insistirao na slučaju Kosovo u njihovim međusobnim razgovorima. I to znači da ćemo mi biti pod ogromnim pritiskom. To ne znači da će Rusija da prizna Kosovo. Uopšte ne mislim da je to u pitanju. Neće. Niti mislim da će, ne znam šta po tom pitanju se desi, osim što ćemo mi biti pod velikim pritiskom da Putin ne bi mogao da koristi argumentaciju Kosova. Samo hoću da ljudi to znaju i da razumeju zašto će taj pritisak danas biti mnogo veći nego što je bio pre pola godine, godinu, godinu i po, dve i tri. I to ljudi treba da znaju. I to postaje nesnosno, da budem sasvim iskren, postoji samo mali broj zemalja koji vam sada kaže da mi želimo normalizaciju između Beograda i Prištine, što je inače bio cilj dijaloga. A veliki broj zemalja vam govori o međusobnom priznanju. To više nisu samo Sjedinjene Američke Države, već i svi drugi, ili najveći deo drugih. Upravo zbog svega ovoga o čemu sam vam govorio.